I pozdrav ljudi, danas je ovo novi video na YouTube kanalu Malina i Geto. Da sve. Danas snimamo nešto drugačije nego pre. Pimpovanje predmetima različitim. Ovdje imamo loptu veliku, loptu malu. Ovdje imamo kod ovog vrata limun i povraća i dve rovnice papira. Pa da ne dužim i da ne serem mnogo, krećemo sa klipom. I evo nas ljudi, počinjemo ovako, radimo, pipujemo 3 puta pokušaj. 3 puta imamo pokušaj da pipujemo, najbolji pokušaj se brojava u dužini i ko će prvi da pipa, kao Messi, će kako se zove da igramo zibi zabi zubi. Ne znam šta me idete. Zibi zabi zubi igramo. Mam si. Kabam. Zibi zabi zubi. Ti prvi. Ja prvi gaj. Kaže. Oni igraju sad. Čakaj zemlju. Drugi je treći. Ništa, Paja gađa prvi, ja gađam drugi, Darko gađa treći. Ne znam da ko razumam Paju, ali 3 pokušaja za svaki predmet. 5 si pogodio. 3 pokušaja za svaki predmet i najbolji pokušaj se broji. Ajde. Znači Paja gađa prvi. Što hoćeš? Pa mora tako. Idem što je. Tako idemo jedan loptu ili... Jeli? Idem, ali se vidi cijelo pa. Vidi tamo. Čekaj, kaži mi samo, idemo sad svi loptu? Da. Jedan. Dobro, jedan. Treći. Najbolji pokušaj. 2, 3, 4, 5. Če vidimo posle kameru, ali čini mi se da lopta pala, pa da je ono malo šutno, ali dobro, ajde. Nek bude da je 5 sam. 5. Znači, kako god okreneš, najbolji pokušaj je 5. Sad ja. Ste ljudi, 5 sa loptom. Ti su? Ko sam vidio da je Kako mi zim kao? Ja zadnji. Ha! 1, 2, 3. Tak, 3. Ja čekam da mi dao ovo. Sedam. Dobro, Darko je za sad vodi, ali... Naravno, lop. Znači, 5, 7, 8. Jer ovo ne moram, ali hoću. 8 najbolji. Kako što imam da... Najbolji pokušaj, ti 8, ja 8 ti... Veliko loptom smo završili. Tako ne, uzim ovo. Toaletni papir. Sjema da rus. 4. Bože pravde. 3. I... Neću to Messi. 3. Briga. 1, 2, 3. Znači, Paja je imaš 3. Ili još ja pokušam se da broji. 6, 3. Jeli, je to mogu se malo pre? Ne, 3. Malo pre. Za veliku loptu pa imaš. A znaš 5. 5. Plus 3 to su 8. Evo ga trak. Ja bi si... Paja ima. Samo ću... Znači, Paja ima 8. Ja imam 8. Darko ima... Kako je sad? Darko je sad. Ali imam kako će imati. 2. Darko ima 2. Sve ću vam samo da stane tako. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Znači on ima 11.
Njihova ima. Njihova ima upravo. Prima 10. Drugo. 4. 5. 5. Sasvim okej. Ukupno 13. Ne, čekaj. A, sad je ti razmišljam. Dva, ništa to. Znači imam 5, 13 sa toalet papira, ukupno 13. Tako da za sad ja sam prvo mjesto, to mi se sviđa, to mi se sviđa. Taj toaletni papir ide u kurac. Kabe vam, čifari. Evo ako ja ću Idemo sad dalje uzeti. sa pomorančom. To me. I još 11, ja imam 5. Pa ima i dalje 8. Kurac ga. Ajde. Može. 1, 2. 1, 2. Aj, možeš i rukom. Da, ima. 1, 2, 3. 3. Ti drobno u glavu. Znači Paja imao 3, znači sad ima 11, isto izjednačio se sa Darkom. Idemo dalje. Hoću drugu. Ajde. 1, 2, 3, 4. Ne zrgaj si. 2. 2. Koliko je 15? Još jedan. A još ja? Koliko su malo prima? 3? 4. 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Znači, ja ima 19, 1, 13. Pristigu me pide. 1. 2, 3, 4, 5, 6. 6, ne znam kako, ali 6. Opet je 20. 1. Znači, ja koliko imam? 19. Darko i ja smo se izjednačili, sad idemo dalje, sam Paju, to možeš da baciš kroz kameru da pojedem. Znači idemo dalje, sad Paja bira moju prednost. Dajte žen za kaj. Ovo je ljubav. Dobro, znači Paja, koliko ti imaš? Ne, treći. Ja, 11. 11, 19, 19. Znači Paja... Kaj vidi pozad? 2, 3, 4. 4, znači ja ukupno imam Vidi se 15. Na limun. Ja vas ovdje ponavljamo limun zato što Paji se nije svidjela noge lepo, imali smo mali tehničkih problema, ali nastavljamo uglavnom dalje. Paja sad kreće ponovo limun, znači nisu se nije brojalo, imamo 19, 19. Koliko imaš? 19, 19, 11. I nastavljamo ponovo sa limunom i poslije imamo za kraj za zadnju lopticu i to je to. Ajde. Evo bez. 2. 2. 1, 2, 3, 4. Zdarila ga jednom i u stomak kad je, znači 4. 4. Ovo se davaš. Znači 4 za Paja ima 15. Može. 1, 2, 3, 3. Ovoga je real. 1, 2, 3. 3. 2. Znači Darko ima 21 ukupno. Znači ja trebam da ispompujem više od 3. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 3. 21, 21. Ne, imaš jedan. 2, 4, znači 22. 1, 22, Darko ima 21, Paja ima 11, ne. 15, izvini, možda 15. I sad idemo na kraj, najteža stvar, to je jedna mala loptica koja stvarno ne može da se pimpuje, mnogo je teško, još duva vetar. Ne znam ni kako se čujemo i sve to i ajde. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5. Ovo jedno. Ovo pre sam probao da teknem ništa. Ništa. 5 ukupno za sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. On ima 21. Ima 6 za sad. 1, 2, 3, 4, 4. Znači 6. 6. Znači 21. 21 i Darko 21. Ja imam 22, znači, svi smo blizu, znači Paja se baš svuka, nisam očekivao da će Paja da se svuče dobro. Sad Darko da zajebe, Paja može da, ne.
Da, da on pobedio. Tačno imao, ti pa je izgubio. Ja sam izgubio ljudi, šta da vam kažem, dešava se to često, ali nema veze. Čekaj, šta radimo? Ja protiv toga. Ko pobedi jede ribu. Ajde, tu je prvi, on se ne trte. Ne, ko ide 3-1. A ovo izbiti strte, već. Da, jedemo, ajde. A ko pobedi ti je... Ajde, Ajde, se vidimo posle samo završimo. Ajde, idemo vas. Ajde. Ja ću vidjeti. Kako pobedim? 3. Kao Messi. 3. 2. 5. Ajde se ovo će biti, ajde. Što sam zvuk? Znači 5, koliko je to? 26. Ja imam 22. Ti na šači. 2, 3, 4, 5, 7. I pobednik ovog izazova sam ja. Ja sam koji očekivao nešto drugo, uopšte zato što je Pavel udio, ja sam kao izgledao nešto smoreno, u stvari ja sam spremao da ove dve pičke pocepam. To sam mi udio. Realno, ne loptu da cepam. Ne loptu da cepam, biljak. Aj sad kazno. Sad kazna. Dva okruženja, nije pobedio. Ovako ljudi, Realno. mi se čujemo ja odo. Bolje samo ja. Ja ću Ti znao da trtke, kazna su trtke. Kazna su trtke. Nikad. Ajde, šta ti? Si pomoć? Čekaj, mi je bez. I on trebao toga iz detinjstva. Dobro sad. Znači, kazna su trtke, pa je izgubio naravno, znači njega trtimo, a s loptom nemoj da se nadaš. Znači, stani, kad se mu uzvi, Ne boj jako. Negdje ti mogu dovati u dom. ne boj jako. Sad ćemo da reši. Koliko trtke? Po 3, koliko pokušaj smo imali iso. Da, 3. Ima nekde srđa lopte. Po jedne trtke. Nije zanimljivo. Po jedne trtke, Dve minimum. dve trtke. Neće ga pogodiš. Ej! Ajo. Pa jo, klip snima se. Pa jo, snima. Još ovo ću ti. Ajde. Vem kako tu bovi. Lele. Može? Jeste. Ajde. Pusti glavu dobro. Skupi noge. Ime Po mi jedno. usta. Po jedna trtka, znači još jedna mu ostala. Od Darka da primi. Još jedna. Još jedna trtka. Mogu imam pravo da pakam žale. Čekaj. Zajebi. Moja. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se video, lupite like, subscribe se na kanal i postite likove u opisu videa. Pa je ovom klipu bio gubiti kao i do sad, ja mislim. Ali jebi ga. To je bilo to. Vidimo u sljedećem klipu.